Za 5 godina napravio sam 14 miliona 600.000 koraka. Ali ovaj ću pamtiti do kraja života. U ovih 5 godina igrala sam mnogo uloga. Ali na jednu sam posebno ponosna. U poslednjih 5 godina vodio sam 500 projekata, ali ovaj mi je najvažniji od svih. Bila sam na puno koncerata, ali ima jedan koji mi je najdraži. U ovih 5 godina postigli smo mnogo toga, ali dalje naš najveći uspeh si ti. 5 godina druge priče.